Marko, dobra atmosfera i ova igra na dva gola na skraćenom prostoru, pa im nije sve jedno ko će da dobije, ko će da izgubi. Slikao sam pobedničku ekipu. Da. Šta za tebe to znači takva atmosfera? Pa dobro, znači mnogo. Znaš, baš se vidi da im je stalo. Dobro je bilo i došli su do nule, onda je bio foto finish i vidi se da ima takmičarskog duha, da ima naboja i to je ono što iz ovih 4-5 dana moramo da prenesemo na nedelju, tako da je to generalno u sportu, u fudbalu jako značajna stvar. Upravo to mi je, namjerno sam to pitao kao uvod, kakva atmosfera, svaka utakmica je teška, ovo će biti komplikovana, složena s obzirom na tehničke uslove i tako dalje. Sećam se nekih utakmica ranije, nisu mi iskustva, Bog zna kakva, ali vi ne možete da određujete ni protivnike, ni terene, ni uslove. Samo možete da diktirate vašu igru. Pa da probamo ono što sam pričao ranije, se prilagodimo. Što ranije, da uradimo mnogo jednostavnih stvari, baš jednostavnih, da ne tražimo neko umiranje u lepoti, nego jednostavno da probamo neki ritam, da nametnemo, da u tom segmentu napravimo razliku agresivnosti, se pokaže neka želja, da se prenese ovo što je na treningu, neki takmičarski duh, neki naboj, i onda mislim da možemo da, ne mislim, nego sam siguran da možemo napravimo dobro stvari. Sad, uslovi jesu takvi kakvi su, uvek je da to pogode uvek nekoj ekipi koja eto, ne mora da igra na pobedu ili koja je možda zadovoljna nekim drugim ishodom, ali mi moramo da odreagujemo najbolje što možemo, moramo na neke druge stvari da dobijemo utakmicu, kažem opet, ovde je širina, ovde je teren idealan, ovde su stvari fudbalski, određuju fudbalske stvari, tamo određuje neko prilagođavanje, nadam se opet možda neki prekid i neke stvari koje bi nam donele to što mi hoćemo da dobijemo. Videli smo u Nišu da oni već dobro nose to moranje o kojem pričamo. Pretpostavljam da su svesni da će tako morati do kraja. Jesu sigurno. Pa jesu sigurno, nema šta. Mi dalje jurimo, mi dalje imamo neke situacije da se nadamo da će direktni konkurent da bar ne dobije, ili eto da ne kažem da izgubi, ali a opet mi nemamo ni malo prostora da eto da. Tu neku eventualnost ne iskoristimo, tako da sigurni su i svesni su, eto ponavljali smo juče, rekli smo i znaju, mislim, kako bi trebalo i kroz neki dobar rad i kroz dobru atmosferu i kroz stvarno da dođemo do toga da napravimo taj još 3 koraka do pauze, ali velika su i teška su i eto, nadam se da ćemo u subotu to da napravimo kako valje. Ova 3 koraka, ne znam, najvjerojatnije bez Bože Mančića i Jacu Stojkovića. Bez Bože, sigurno Bože ima tešku povredu i morat će da pauzira do kraja. Aca sigurno neće igrati u subotu, to je evidentno. Ja se nadam da će to da se stanje poboljša i da ćemo danas ili sutra imati neku informaciju konkretniju, ali sigurno neće igrati u subotu. Evo, ne trenira već od utakmice u Nišu. Probao je 2 puta, nije ni jednom uspjelo. I povreda i virus koji ga je u prvo vreme omeo, pa onda posle toga se ispostavilo da on u stvari ne može zbog nekih drugih stvari, ali generalno, eto, igrali smo i bez njih dvojice, nije bio ni Jordan prošlu, on će sad vratiti, imamo jednog igrača više u toj rotaciji, ali eto, ti koji budu izašli sigurno će dati 100%, siguran sam i da probamo da osvojimo 3 boda.